хорошо попросят. Не продолжи, а добро, не морай. Сада продолжи, видишь, да не могли идти, да не так. Ajde, Sane. Pa, Sane, Bog te vidio, idi još bre, šta šutiraš. Ne ti ga dobro dozirao.
ga prognozirali, pa nemoj, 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 nemoj. Ja kažem, nemoj više Lusi ga popriti. Bravo Bože, bravo Bože. Bravo. Ja, Vujo, pa primi je, Vujo, ne. Na ne mogu da setim, ja razmišljam kada ne usetim kako bez. Da postigne gol više u ovom. On je imao. Mi da smo postigli gola, koliko smo imali šanse. Mi bili i gol. Thank you.
Padni, Cane. Uzmite loptu, bre! Vidiš loptu, bre! Pa prebaci to! Pa prebaci, majke! Pa Cane, jebote! Ovo je zbog
stane, Bog te video. Da. Šta, kakav problem ima ova devetka, nije mi jasno. Thank you.
šta pričam sa ovim obalem za putu i ovo? Ne, ne, padalo da bi došao ti. A zemlju nije dobio ni malo. To je bilo 5-4 sata. A ne, ovo je noćas, bre. Išao sam na Savu, bare na putu. Padala, padala, slabo, slabo, slabo. Ja došao ovde na centru, padala kiša, ja došao kući i ništa. A ono večer, prije 4-5 godina, kad je krenuo ova veter, ona sa nauka. Nemoj Božo to raditi, Božo. Daj bre, Filipe, više. Gdje su oni?
Jebote, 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 više, brate, mili, znači, igrajte, bre, futbol, bre, nemoj se, lomite noge, brate. Jebote, grublje ekipe, vidio nisam, stvarno. Nema potrebe, brate, bože. Ma, bez veze. Thank you.
Daj sudiji malo, vidi nervoza. Daj mu malo počinu. Hvala Bogu da si digao je. Шутик. Evo, ti ne moraš gurnješ uopće. Sada što ti gledo. Evo, ne moraš. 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 Evo, ne mora
Pa unesi. Ma pogodi!
Vadi Milanovića tamo, bre, ti. A daj mu loptu. Čista lopta, čista lopta je. Sidi je, bre! Thank you.
proslavi. Ajde, sviraj, bre! Svi dobro? Daj. Hvala, Bog. Ovo je poništio dobro, ovo je zadnje.